Čovjek je bogat onoliko koliko ume, koliko zna i čovjek je bogat onoliko koliko je video sveta. Dobrodošli u još jedan vlog. Ja sam upravo stigao na Majorku. Ovo iza mene je Palma de Majorka, centralni grad ovog velikog, zaista velikog i fantastičnog ostrva. Mi se nalazim u jednom divnom hotelu. Došao sam na event kompanije Philips i AOC. To je inače jedna kompanija koji će nam sutra predstavljati nove svoje monitore. A privilegija ovog posla jeste da čovjek bude na ovakvim mestima. I Majorka je jedno zaista fenomenalno ostrvo. Znate verovatno mnogi od vas iz priča, isto kao i Tenerife, eto imao sam priliku da ih vidim već par puta do sada i zaista se radovao da opet dođem. Jedno veliko ostrvo, poznato i po biku sa Manakora, ako se ne varam, iz Manakora. Jedan poznati sportista odavde, sa ovog ostrava, iz Majorke, iz grada koji se zove Manakor. To je, ako se ne varam, u centru ostrava, Rafael Nadal. I Majorka je ogromna. I evo u ovom fantastičnom hotelu iznad Palme, do koje se dolazi nekim krivudavim putima, pored drugih takvih hotela i pored fantastičnih terena za golf, sede neki tihi ljudi oko mene ovde i šapuću i niko ne priča glasno. I ostaje vam samo da učite kako treba se ponašati u ovakvim situacijama. Hotel je zaista nestvaran. Jedan od boljih u kojima sam bio. Bio sam u zaista dobrih hotelima u svom životu. Zahvaljujući ovom poslu. I očekujem zaista nekoliko dana uživanja koji će se posle prebacite još jedno uživanje, 4 dana ću biti ovde i 4 dana u Madridu. Ali evo, ovo neka bude neki uvod i neki početak, pa ćemo da vidimo gde me vodi put ovih narednih dana, da zabeležimo neke lepe trenutke i da ispričamo neku lepu priču. Evo, kao što vidite, svud oko mene su Palme, jel da, Palma de Majorka. Umoran sam od puta, ceo dan sam, presedao sam u Beču i smestio se gore u hotelu gde sam snimio onu uvodnu scenu i sad spustio dole do Palme. Sa suprugom sam tu, pa malo skitamo. I eto, gledam, neobično je biti ovde u ovo doba godine, ali jako lepo. I što tiče temperature, što se temperature tiče, 22 stepena, jes sutra će bude 24, 25, ali evo sad je već za neku, ne znam, prsluk, neki dupis i noću će se vratno spustiti negde oko 12 stepeni. Ogromno je ostrovo, zaista, evo prošli sam pored stadiona, inače Predrag Rajković brani za Majorku. Ima ljudi, ovde ima recimo puno Nemaca, ima i Engleza, mada Englezi nekako možda više preferiraju Tenerife, a Nemci Majorku. Ali eto, to je ovako za prvi dan par nekih reći, sutra ću biti malo preko sutra izdašniji na informacijama, ali eto, prvi utisak lepo i uvek volim da vidim more, svake godine kad vidim plavo, već je drugačije. Mir i tišina i evo, ptice pevaju. Milina jedna, vreme je lepo, 19-20 stepeni već. Evo jutro je oko 10 sati, imam još 3 sata do početka događaja, Philips i AOC monitori, uživanje. I zaista jedan fantastičan hotel, jedan gospodski hotel, je
Bili smo doručku jutro, ništa se ne čuje, tišina. Sve onako kako treba i ljudi definitivno mu je oduživaju. I to je ono što pokušavam negdje kroz određene videe da prožmem nekakav drugačiji način razmišljenja. Opet da to ne bude ni usiljeno, ni da ne ispadne da ja tu nekoga učim pameti u životu. Ali treba vidjeti da bi čovjek jednostavno spoznao koliko smo svi i drugačiji i različiti, da postoje neki drugi ljudi koji žive na ovoj planeti i siromašniji od nas, i bogatiji od nas, i srećniji od nas, i nesrećniji od nas. I evo, zaista, blagodet ovog posla, ja ću to ponoviti po milioniti put, da mogu da vidim neka mjesta kojima se zaista nisam nadao u životu. I ovo je jedno od njih. Bio jesam, ali zaista je divno, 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 predivno. Pogotovo u ovako jednom luksuznom rezortu, gdje onako čovjek malo dobije neki osjećaj koji inače u svakodnevnom životu nema. I ne mogu da kažem da nije lepo, zaista. Evo još malo slobodnog vremena pre odlaska na događaj, pred ovog bazena. Uživanje je, kao što rekao, negdje oko 20 stepeni, nema još, ali na suncu baš brže, iako je april mjesec, ne može se držati tek tako, ja prešao sam malo u planinu, a malo sam i istražio, da kažem, istoriju ostrova Majorka, veliko, 3.500 kvadratnih kilometara, skoro milijon stanovnika, 900.000, od čega na glavni grad pola otpada. Znači, Palma de Majorka je zaista veliki grad, a ima tu sigurno 10-15 gradova, tu 15-20-30 hiljada stanovnika i 550 km obale ima samo i negdje oko 350 plaža. I iz mog nekog iskustva, to pre 5-6 godina, bio sam u nekom mjestu koji zove Santa Ponsa, mnogo je lepo i voda je jako čista i zaista onako jedno od letovanja koje pamtim. I generalno, prvi put kad sam došao u Španiju na letovanje, potpuno sam, da kažem, to mi je postalo moja, onako, da kažem, zemlja favorit. Ja znam da mi poprilično u Srbiji naginjemo da najviše volim da u Grčku. Ja neću reći da mi je dosadilo, ali u neku ruku jeste i ovdje volim jednostavno, potpuno je drugi vibe ovdje u Španiji. A verujte, nije ni to nešto sada skupo, kako mi je ovo možda u svojim glavama od negde od ranije, kao Španija je skupo, a Grčka je jeftina, nije tako. I ako hoćete kulturno Grčko dojete, platit ćete ništa manje nego ovdje. I naravno i ovdje imate izbor, od prošle godine i Air Srbija ima direktne letove do Majorke. Mislim, ima sam i prijatelje koji su došli za stvarno skroman novac. Što mene tiče, čista preporuka da probate nešto drugačije, probate nešto novo. Jer generalno Španija, to sam pričao i u vlogu iz Barcelone, kao da je neko predodredio ovu zemlju, da će nekad za nekoliko stotina godina doći neki turisti i svima će biti komfortno. Tako, na primjer, evo koliko je ovo ostrovo. Imate autoput koji ide duž oboda ostrova, počne dolazi u kolima do Barcelone, pa na trajekt, pa dolazi ovdje. Znači, bukvalno autoput koji vozi u krug oko ostrova i vi samo kad dođete do svog mesta, moje mesto bilo to, ta Santa Ponsa, možda 20 km odavde, 30, ne sećam se. Znači, bukvalno isključenje s autoputa, maksimalno brzo, nema onih malih magistralnih puteva, uskih uličica gdje se mimo ilazite, meni dosta toga. Zaista, uopšte mi više taj način letovanja, gdje gledam gdje ću da parkiram auto, gdje milion drugih automobila, ovdje sve široko. Tako i na Tenerifima kad sam bio, isto tako. Inače, Tenerife su veće ostrove od Majorke i dolaze više turista, znači popularnije, mada Majorka je naravno izuzetno popularna, tu blizu su i Ibica, svima dobro poznata, a ima i drugo ostrovo, Menorka, se zove Menorka, jedan, da kažem, rezervat prirodnih lepota, zaista nisam bio, ali ono što sam nešto pogledao, zaista izgleda sjajno, ima neki divlji životinje, stvarno neki fantastični predavat. I evo, kao što ovako jedno ostrovo funkcioniše, maltene samostalno, istorija je vrlo interesantna. Znači, nema koje nije osvajao. Počeo od Rimskog carstva, Bizantije, muslimanskih, arapskih nekih dinastija,
dok nisu došli, da kažemo, hrišćani i to je nekdo 12. 13. veka. Eto, kažem, jedan deo Španije danas treće po veličini, drugo ili treće po veličini ostrvo u Španiji, nakon Tenerife, mada su Tenerife skoro na drugom kraju u Atlantskom okeanu, izdvojeno, nema baš neke direktne veze sa Španijom, ali jedno, mislim da je negde peto ostrvo po veličini na Mediteranu, ili šesto, tako nešto. Uglavnom, kao što rekao, milion ljudi nije malo. Naravno, najviše se živi u turizmama, da ima industrije. I unutar ostrva ima, stvarno je različito, imate i planinske vrhove koji su skoro 1500 metara, što je zaista fascinantno. Kaže da sneg hoće da padne zimi, temperatura, eto, preko 30 stepeni vlažno je ovde dosta. Kaže da isto zim ovde u ovom delu, da kažemo, pored mora, do 5 stepeni padne. Pa jedna prijatna mediteranska klima, jedno uživanje nakon za život. Evo već kad sam april mesec, ima ljudi, nije da je prazno, ima ljudi. Juče, ja sam doletao juče iz Beča, avion je krcat. Tako da, popularna destinacija i ljudi dolaze se provedu i najviše, kažem, turista dolazi iz Nemačke, a za njima su Englezi i svi ostali, opet Englezi najviše, njih ima najviše na Tenerife, oni vole to nešto posebno. Uglavnom, svaka preporuka, ukoliko želite malo da promenite način na koji letujete, istražite malo Majorku, nemojte da vas obeshrabre one prve udarne cene koje su visoke, malo, vi imamo Google danas, vi može to se iskopa i neki prihvatljivih smeštaja, ali je potpuno jedna druga dimenzija, kažem, da, rentakar je malte neobavezan. Kad sam dolazio sam svojim kolima, to je malo već nenormalan put, ali mnogi ljudi odrentiraju automobile i povoljen je rentakar i onda bukvalno svaki dan možete drugu plažu, velike ostrvo, 350 plaža, valjda ćete naći 10 dana, 6-7 zanimljivih, pogotovo, kažem, zbog te veličine ostrva možete vidjeti i na istočni deo i na zapadni, drugačije, sve potpuno drugačije konfiguracije terena, drugačije su plaže, jako, jako lepo. I eto, to je to, sledi ovaj event zbog koga sam ovdje došao, a poslije ćemo, ne znam da ću danas, ali sutra ću uveć biti u gradu, pošto ovdje ostavim još dva dana, pa malo i da prenesem utiske i same Palme. Evo, današnji događaj je završen. Ja sam skočio do Palme malo, na par sati, i čekam sada grupu, dođe gore iz hotela autobusom, na večeru u El Nautico restoran, ovo je Luka Majorka, bezbroj, ali bezbroj jedara, jedrilica, tu je brodova, milion, i u ulici koje prolazim su sve neki magacini gde se jahte koje su usidrene i njihove posade snabdevaju, i sve sad zatvoreno. Idemo da večeramo, da vidimo gde su nam doveli. Ne sumnjam da će biti dobro. Nije to tek tako slučajno odebrano. Uglavnom, neverovatan broj, ali apsolutno neverovatan broj jedrilica. I kada sam bio prošli put, bilo je leto. Zaista, brodova, svega. To su na hiljade brodova i jedrilica. Sad ću da vidim da prvo malo to da dočaram. Generalno, ukoliko se odlučite, dođete na Palmu, nećete birati, u stvari ako dođete na Majorku, nećete birati Palma de Majorku da bi se smestili, već neko drugih mesta. U Palmu se dolazi veliki grad, ogroman shopping, deo, lepe ulice, bezbroj prodavnica, stvarno je zanimljivo, a i zbog provoda, ali tako. Ali ukoliko dolazite na odmor, nećete izabrati Palmu, već neko drugo mesto. I ovome stigao sam, tu bi negde trebalo da je restoran, i da sačekamo grupu. Evo, nađuh restoran, 8 sati tačno, sad će valjda i grupa da stigne. Evo što vidite, mrak je tek negde oko pola 9, 15, 9. I evo sad ću da pravam malo da snimim ove jedrilice ovde, koliko ih ima, i ove brodove, ova čudesa. Izgleda fenomenalno, uvijek me to nešto fasciniralo u životu. Pitam se koliko čovjek mora bude bogat da bi to sebi mogao da priušti, ali veliki je svet, tako da pokušavam ja to i kroz recenzije ljudima da objasnim. Jasno mi je gde mi živimo i kakva je ekonomska situacija, ali morate biti svesni da je veliki ovaj svet i da ima jezivo veliki broj ljudi koji to sve sebi lagano mogu da priušte.
I pokušavam to da objasnim uvek. I evo, ne možda ne kao vi sada kadrovi govore više od mojih reči. This one is from Köln. What? Köln. Oh, yeah, it is. Jutro, 8:30 ujutru, nedelje danas. I evo, okupljamo se ispred hotela. Imamo nešto organizovano, neku aktivnost koju nam je domaćin sredio. Mislim da će biti nešto vrlo zanimljivo. Zbog čega? Zato što smo rekli da ponesemo vozačke dozvole. I sad ne vjerujem da pretpostavljam da će biti neko električno vozilo, jer nekako u skladu sa vremenom u kome živimo i svime, vjerujem da će biti nešto interesantno i evo, baš sam nestrpljiv. Sad je to kažem, dok odemo tamo, dok se vratimo negdje oko 2:30, ljudi posle idu kući, ja prelazim u drugi hotel dole u Palmi, tu sam do utorka ujutru i utorak ujutru let za Madrid. Tako da evo, sad otprilike završili smo juče sa ovim obaveznim delom posla, lepo prošla prezentacija, stvarno bili domaćini, vrlo fini i sve to nisu mnogo smarali, da budem iskren. Predstavili su sve svoje lepe uređaje i bili smo slobodni, sve smo bili neko večer u Palmi i evo, to je to. Idemo na aktivnost. Evo malo i par kadrova ovde sa ovog prelepog mesta. Four games in the four stations we have, stop and give it all, okay? Because these points of the games are going together with the questionnaire. And this makes our winner today. Who else is the team? We need a plus one. We need a plus one, yes. Yeah, now when we have one. You are another team? You are the tall one. Evo, organizovano je neka tura džipovima, 10 džipova, podeljeni smo ekipe. Ide se tu 100 km po Majarci se vozi, ne vozi, danas odmaram i rekao sam da želim da budem deo ekipe koji neće raditi ništa. Imaju pilota, imaju kopilota, Igor Belan, naš drugar iz HCL Hrvatska je tu, on će da vozi i neka, ja ću da navijam podvati danas. Oh yeah, we'll have around the ball to the side. What's the speed limit? Ja vozimo se džipovima po unutrašnjosti Palme, promašali smo put. U stvari dobili smo jednu knjigu kao itiner koju treba pratimo sa slikama. I kolega iz Rumunije je kopilot Igoru, a i negde nismo našli neki znak. I evo, stali smo sad, ne znam, ovo je mesto neko Andratiksa, se ne vrlo. Da vidimo, da pitamo nekoga gde je to. Old school fora i dobro je, jedan put smo to radili u Srbiji, ima tome 20 godina nešto, do Vrnjačke banje. I ništa nam Google ovde ne pomaže, jer imamo jasne slike, mora nađemo parking, koji naravno nigde nije obeležen. Ali ovo je dobro, zanimljivo je. U principu imamo oko 100 km po unutrašnjosti Majarke, mnogo je lepo, super su predeli i neki uski putevi i ne znam šta bi se desilo da nam dođe u susret neki autobus, kako bi se, moj še nije mi jasno, ima puno biciklista na putu. I sve je, eto, lepa aktivnost, krajnji cilj je neki restoran. Idemo dalje da vidimo da pronađemo put, 10 džipova je krenulo, svi kreću otprilike na svakih minut i po dva. U principu bili smo prvi sad, ali smo se negdje zaleteli, u nekom momentu smo izgubili neki znak. Nisi oduševljen? Ne znam gdje sam. Pa evo, sad ćemo da vidimo. Dobro, zanimljivo je, dobra je fora sve ovo. Inače mi je drago što nisam uzao da vozim, dosta mi je vožnje. Ovaj džip mi deluje kao neudoban auto i trom i nikakav verovatno dobar off-road, nema dilema. Nije mi uopšte, nekada sam se uvijek hvatao, ajde da ja da vozim. Ma daj, važi, dobro je, dosta je bilo i vožnje i svega, neka drugi malo, a ja ću da navijem. Mi smo broj 2 džip i bili smo prvi, evo sad je stigu i džip broj 10, bio zadnji krenuo, da pa smo sad nadlačili, ali nema veze, oni su promašili, a imaju bolje auto, imaju ovaj džip Rubicon, ovaj hibrid.
ovo naše, ovaj Wrangler je bez veze. Ne znam, svaka čast ljudima koji se lože na ovo, ja ne. Definitely. After the second turn, not here. Yes, here we can do it here. Yes, here. We can go here. Here to the left. Dos tienen tres tiritos, lo paramos. ¿Qué? ¿Pruebo yo? Hombre. Vale. Vale. Yes. Oh, shit. Es casi. Bien, bien. Što su pola sata traženja, konačno smo nas, vratili smo se nazad u ovog mjesta i našli smo taj famozni parking. Evo da sad ovdje neki mali challenge, neke loptice treba da nabacimo i onda će da nam otvore ovaj krov gore. To je zadatak da nađe sve, da prođe svoj prvi challenge da bi ti otvorili krov i idemo dalje. Ok, interesantno. Vamos, empezamos. Vale, tenemos que decidirnos para. Vale, tenemos la amarilla que ya está amarilla, avanzada, ¿no? ¿Team number? Six. La amarilla, ¿no? Sí. Sí, sí. Y la que tenemos avanzada. You'll carry us through. This is I zadatak broj 2, da se ubace neke loptice kroz ovaj labirint koji treba držati i idemo dalje pod toga. Stigo smo do sljedećeg izazova, imamo neku gomilicu kamenja i moramo da napravimo što je moguće veću kulu. Dobro, prošli smo kroz fantastična sela, sve su to za mene španska sela. I zaista sjajna izgleda, fenomenalno onako, i puno automobila usput, još više motora, najviše biciklista. I stvarno bilo lepo putovati. Imamo još, ne znam, ja mislim još jedno sat vremena, se vratimo nazad do Palme, u stvari idemo u neki restoran, ali eto, lepo su ovo zamislili, ovo je neka tura koja postoji ovdje već u ponudu turističkoj i tako, eto, lepo, vreme je lepo i sve super. Evo ga sljedeći zadatak, broj 4, ovdje kod nekog skretanja za neko mjesto koje se zove La Granja. Igor se navozio, boga mi. Gdje si crko? Znaš šta, auto je katastrofa. Jel jesu? Stvarno, malo užasan auto, strašno. Ajde da vidimo šta je sad sljedeći izazov. Lepo se organizirati. Hello again. I have a special game for you, so I know if you, I do not know if you can still remember. It's like this. Let's find the head. Okay, you guys didn't check out, right? I did. You did? Yeah, I checked out too. Yeah? Yeah, I asked Julia and... Jo, dođe smo do kraja putovanja, mjesto se zove Valdemosa i završili smo svoje naše zadatke. Ostalo je popunimo neki upitnik, to se nešto posebno boduje i trebalo je da skupimo, treba da nađemo kamen koji je približno težak 300 grama, ko bude najbliži, taj će dobiti neke dodatne poene, da nađemo cvet drveta badema i još neki kerat 3 i ne znam ja šta još sve je trebalo. Uglavnom, eto, malo zanimljivosti, prelepe Palme, zaista, ovo je, znači, da kažemo, unutrašnjost ostrva, ne pored mora, ne znam koliko ljudi dolazi ovo da obiđa, zaista je fenomenalno, i ova sela svaka kroz koje smo prošli, i ovi mali gradići, mnogo lepo, i verovatno nikad u životu ne bi otišao na ovu stranu,
uvek dodamo ovako neka ostrava, svi gledamo kako ćemo se kupamo, ali ovo apsolutno vredno potrošenog vremena i ukoliko vas ikada nanese put ovde i odlučite se da uzmete renta kar i malo istražite ostrvo, nećete zažaliti jer je zaista, zaista prelepo. Završene su obaveze, ispratio sam kolege iz Evrope ka svojim kućama i je produžio ovde još jedno dva dana do utorka i polaska za Madrid. Iza mene je Luka Majorka, koja je zaista toliko velika, ja imam dosta dana neki u svom životu provedenih ovako na nekom moru, ali ovako nešto zaista nigde nisam video. U nekom poređenju, primjer radi sa Barstom, pa ja mislim da ova Luka odnosno na Barcelona jedno pet puta veći, da ima pet puta više čamaca, jahti, neverovatno, jer kada pomislite za nekoga ko posjeduje jahtu, a živi u nekoj Nemačkoj, Francuskoj ili ne znam kojoj zemlji, Engleskoj, vrlo je logično da mu jahta bude usidrena ovdje na Majorci, jer se nalazi otprilike u nekom centru tog dela Mediterana i svako putovanje, da li od dole do Marbelje, da li će do Barcelone, ili primjer radi do, ne znam, Korzike, do Sardinije, Sicilije, on je u centru, a naravno ovdje je i sjajno za letovanje, fantastična ostrva, i Majorka, i Menorka, i Formentera, i naravno i Ibiza, znači za svako ko je za zabavu, ovo je savršena pozicija, da mu bude startna pozicija, i zato i ne treba da čudi. Eto, imamo pred sobom još danas popodne i sutra ceo dan, pa ćemo još da nastavimo ovaj vlog sa nekim interesantnim delovima ovog lepog grada i ovog lepog ostrva. Evo i pomoranđe bukvalo rastu na sred ulice, evo drvo sam snimio. Pola sata, ma i jače pešačim od ovog novog hotela, sve vreme je Luka. To je zaista ogromno. Ja dolazim ovde u ovaj deo gde se kreće k nekom centru. I da, kad već pomenu koje pomoranđe, da kažem da nema bolje ceđene pomoranđe nego ovde. Nema, nije nigde slađa, nigde sočnija, nigde bolja. I ovaj, i nigde te niko ne dere za tu ceđenu pomoranđu, jer je to onako, smatra se kao normala neka, nije to nikako čudo, ali dobro, imaju svoje pomoranđe, ne moraju da bude, pa je logično. Sad ću idem prvo da popijem neku kafu, pa da vidimo kako da iskoristimo nedelje danas, da vidimo šta, gde ima ljudi, šta radi, malo da se promuvamo večeras. Iskoristili smo priliku da
još malo, da kažem, upoznamo Palmu, hopom hopov, autobus je uvijek dobro rješenje, ukoliko se nađete u nekom gradu, nemate puno slobodnog vremena. Ja gledam sve ove kolege, novinari koji su bili sa mnom na događaju, nisu vidjeli apsolutno ništa od Palme, plus vjerojatno možda i nema i toliko iskustva da ono, u neko slobodno vrijeme, a bilo je tu situacija po 4-5 sati da plate taksi od ozgu do hotela do grada malo da vide, bukvalno mogli su da budu na bilo kom drugom mjestu da to sve saznaju. A što se tiče autobusa, pa nisam vidio nešto posebno novo što nisam vidio prethodni put kad sam bio ovdje i ovih par dana. Obišli smo krug i imamo još tu kartu dole za brod, da malo sagledamo Palmu, da gledamo sa te strane, pogled na luku. I eto, lepo, da, lepo vreme, nebo je divno, toplo je taman koliko treba da bude, nije prevruće. I evo još malo ovaj dan da potrošimo na lep način i sutra ujutru avion za Madrid, tamo nas čekaju prava iskušenja. Interesantno je, neke podatke čak i čuje, ovaj veliki, ogromni jedrenjak. Ja mislim da Melničenkovi imaju nešto slično. Evo, kaže kapetan ovde, Amazon je upravo završio, mislim, sljedeći mjesec treba da isplovi, $500 milijuna košta taj veliki jedrenjak. Pa vi vidite, malo inflacija, ali nevjerovatno pare. Zaista, evo, ja gledam samo u ovoj luci koliko je para u ovim brodovima, to je apsolutno nevjerovatno. Definitivno dan za neke rekorde, evo baš ovaj kruzer koji je isplovio malo pre je do prošle godine bio najveći kruzer na svetu, pitanje Symphony of the Seas, koji je nadmašio prethodno Harmony of the Seas, ali ga je 2022. treći brod iz porodice Wonder of the Seas nadmašio, tako da, ali zaista fenomenalno videti maltene najveći brod na svetu. Na kraj pameti mi nije palo, ali kapetan je došao i rekao nam i evo, malo sam izguglao, stvarno je tako. Evo, doplovljavamo i do glavne katedrale, katedrale Majorka. Jedne crkve stare, koliko evo saberem, 7 vekova. Negdje 1346, ako se ne varam, je zagrađena i vrlo visoka, mislim je nešto oko 45 metara. Baš jedna impozantna građina. Ne vjerujem da će ići ponovo, bio sam prošli put, pa tako da, ali eto, čisto pomenemo. Zaista je u pitanju jedna građina koja je dominantna na Majorci i vidljiva je maltene iz svakog kraja grada i služi kao neki orijentir gdje se nalazi. Ali je zaista izgleda fenomenalno. I ovo vreme je za polazak sa Majorke i odlazak na destinaciju koju čekam danima, da budem iskren. Volim ja svoj posao i sve to lepo, ali ovo nema cenu. To zadovoljstvo zbog koga idemo u Madrid, idemo da gledamo Partizan, idemo gledamo obe protiv Reala. Možemo se nadamo, ne znam, uopšte nisam ni pesimista apsolutno, niti sam neki pretirani sa vlazni optimista, mislim će biti kako bude.
ali evo, ovo je trenutak da se opustim sa, od Palme. Divno je bilo, zaista Majorka je prelepa i ovaj aerodrom je ogroman, ne biste verovali koliko je, on je treći po saobraćaju u Španiji, posle Barse i Madrida, znači već i od Sevilla i od Valencije, od ne znam čega već. Baš i veliki onako aerodrom, nikad ne bih rekao čovjek na ostrvu da ima, i ono što me posebno iznenadilo, jako puno ljudi ima, ima puno turisti i sada u ovo doba godine, znači april mjesec, nije ono da ide tu ulicom i sada ima ljudi, ima zaista, pretežno Nemci, naravno, ima Engleza dosta, i ovo ostalo sad ne mogu pretpostaviti, naš jezik sam jednom čuo nešto u prolazu, tako da svaka preporuka, nije to kraj sveta, nije to ne znam šta, čovjek koliko ima malo smisla da malo kalkuliše i kombinuje avionske karte i smeštaj, može da prođe vrlo, vrlo pristojno i da malo promeni način na koji letuje. Ja kažem, meni je, i ove godine idemo u Grčku, ali ne zbog prijatelja, ne zbog ovaj, zato što je to sad neka moja odluka, da idem sam sa porodicom, ne bi sigurno otišao, ali ovaj, Španija je uvek moj prvi izbor. Vama preporučujem da probate, nećete se pokajati. Evo aerodrom Barajas u Madridu, veliki lep aerodrom, došli smo da pokorimo Madrid, da im vratimo za sve ono, za one poraze, i mora da se veruje, i mora da se bude istrajan, i mora da se bori, i rezultat će doći. Ovo puta to nekako mislim da stvari očekujem i nadam se. Ako je prethodni puta bilo, kada se dolazilo ovde kao na, ovaj, dolaziš da izgubiš, ovo puta jednostavno verujem i šta nam Bog da. Stigo smo u Madrid, to je najtopliji grad u kome sam ja ikada bio. Prvi put sam bio 2003. na Ligi šampiona, gde Partizan igrao. Tad je bio do duše oktobar i bilo je okej, okay, bilo je toplo i tada. A bio sam prejedno 4-5 godina tokom leta, to su najtopliji dani u mom životu. Znači, bukvalno izađem ujutru iz apartmana u 9, odamo tu do muzeja nekoga, s decom smo bili, da vidimo što ima da se vidi u 12 sati u apartman i do 6 popodne se ne izlazi napolje, jer je pakao. I onda, eto, imao sam po 43-4 stepena preko dana, a sećam situacije, 11 uveče 38 stepeni. To je jednostavno nemoguće preživjeti. Zaista je Madrid pamtim po nenormalnoj vrućini. Evo i ovdje smo došli. Ima jedno 4-5 stepeni više nego na Majorci. I toplo je, i evo danas je utorak. U četvrtak i petak je planirano 32 stepena. Znači april mesec 32 stepena. I toplo je, svi su u šorcima, bermudama, majicama. Znači ovdje leto već počelo. Tako da očekuju nas vreli dani. Inače, lep Madrid, nema tu šta, glavni grad Španije, ima šta se vidi, ima muzeja, ima taj park Retiro čuveni, u njemu je muzej Prado, vrlo interesantne postavke ko voli. Bio sam, upoznao sam sa kulturom davnih godina, i evo sad da se malo da pojedemo nešto, tu je Trg Sol, i gore vodi ulica ka Gran Vi, to je, da kažemo, neka ono, pešačka shopping zona. I odatle nam ide direktno metro do stanice Goja, i tu je Vizing centar gde će biti utakmica. Thank you.
čekamo da uđem u halu i kamuflirao sam se u... Morao sam sakrijem majicu jer je bilo saopštenje na sajtu da je imao pravo da nas izbace. Tako da vidimo, samo da uđemo unutra, kad uđemo onda je to je to. Ali ovaj, ima dosta naših ljudi, mada je Real dao samo 120 karata. Ali je došli ljudi sa svih strana, ja lično sam nabavio kartu preko Španaca. Španci su mi kupili ovdje kartu. Tako da se nadam da će biti sve u redu i gore samo da uđemo i da se skupimo negdje na gomilu, da ne diramo. Ne diramo nikoga i niku nal, da ne dira i da lepo nabijamo i posle sve zavisi od igrača, ali i od nas kako budemo navijati. U jednom momentu se pitao da li ikad više treba da odem na gostovanja, toliko gostovanja s Partizanom u inostranstvu i stvarno sam bio maler. I u Rimu kada smo vodili 2-0 na poluvremenu patilacija i 2-0 u Hagu do 90. minuta i ne mogu više, i Inter, mrtva šansa u 85. minutu na Meaci, gubimo. I pomislio sam da li ja treba u stvari uopće više da idem na ove utakmice, vuče me strast. Ali ovaj, zaista se isplatilo, ovo večeras je bilo onako za ceo život da se pamti i nadam se da ovo nije kraj, da će to biti u četvrtak ponovo i sljedeće nedelje. I čao, zdravo, idemo u Kaunas. Evo, posle dugi noći, prospavan, evo, ujutru na doručak, ovde u Madridu zaista ima bezbroj dobrih pekara i doručak je lagana stvar, šta da odaberete. Ispred mene ima kao neka pekara, a ovde je hamonerija. Hamonerija bi bila pršuterija, recimo. I onda dođete i zaberete šta hoćete i koliko. E sad, koje gledanje vlog iz Barcelone, dosta sam pričao i Beriku pršuti, koja je zaista fenomenalna i ja je mnogo volim. I ovde čim dođem moram da jedem. Ona je jako skupa, zaista, i čak bezobrazno skupa, prava Iberico košta oko 20 eura za 100 grama, što je apsolutno nenormalno. Ovdje već može da se nađe po prodavnicama, naravno nije baš takva prava, ali vrlo, vrlo dobra, 100 grama za neki 4-5 eura. To je već malo pristojnije, ali generalno pršti ovdje je jezivo skupa. Što se tiče izbora pecivo fenomen. Mislim, šta god poželite i recimo ono što mi sviđa kad pravi sendviče, to je taj sendvič sa paradajzom, kao nekim sokom paradajza ga natope umjesto sa puterom. I eto, divan dan. Danas 30 stepeni, sutra 32. Leto je počelo u Madridu. I evo, gledam prognozu u Beogradu da je kišovito i da je opet zahladnilo. Ne znam sa osjećom, ali lepo je i ovdje. Ovo iza mene inače zgrada u kojoj sam uzeo stan, apartman neki, mnogo lepo, moram priznati, i veliko, poprilično, imam veliku dnevnu sobu sa velike dve garniture za sedenje, spavajuću sobu, kuhinju, sve. I eto, ako vas malo zanima cena, Madrid nije jeftin, to morate znate, nije najskuplji od svih španskih gradova, definitivno, i ubedljivo. Četiri noći, evo sad je april mjesec, za taj apartman negde oko 550 eur. I nije bilo jeftino ni kad sam bio prošle put kad sam bio, išmo odavde pravo za Valenciju. Kad sam došao u Valenciju nisam verovao koliko je u restoranima jeftinije, počelo od kafe, piva pa svega ostalog. Tako da eto, ovog puta sam zaista zadovoljan. Bolje ovako imati neki lep apartman nego uzeti sobu u nekom, da kažem, jeftinije hotelu. Šta znači jeftinije? Evo, sad sam bio dva dana u super hotelu na Majvecer, dva dana u nekom sa 4 zvezdice, ove 4 zvezdice nije vredan i 2,5.
pa sam onda čekao dočar. Ovako imam svoj prostor i sve ću. I u vlogu iz Barcelona rekao sam da volim Španiju jer se fantastično jede. Tako je slučaj i ovde. Naravno, prvo mesto dobro je prosto njihove, ali i sve ostalo je jednostavne kombinacije svih mogućih kuhinja različitih. I može da košta puno i ne mora da košta puno. Evo, seli smo ovde na popivo i evo gomilo ovih neki mali sendviča. 1 euro je jedan sendvič. I smo ovo pivo, dva piva, sendviči i masline 15 eura. Stvarno je sjajno i evo, ima kombinacije razno raznih. Interesantno je, svaki bi mali hlebić, košta 1 euro. A na spisku je 100 različitih varijanta koje možete naručiti. Sa svim i svačim, teletina ili pršut ili piletina, vegetarijanske verzije, povrće samo, sir samo, stvarno ovaj, čovjek može da izabere tamo je srce drago i da uživa to. I stvarno ne mora to puno da košta, eto, mogu i ovi mali zaloga i da budu, ovaj, i da budu dobri i da budu jeftini. Ono što je fascinantno jeste arhitektura ovog grada, koja je zaista fascinantna i mada ja generalno volim, recimo, tu geometrijsku pravilnost koju ima Barcelona, gde je svaka ulica pod identičnim uglom, gde je svaka zgrada iste visine. Ovo ovde što sam ovog puta mogao da doživim je zaista fenomenalno raskošnije, mnogo realno i bogatije u odnosu na Barcelonu. Ali nema te uniformnosti i zaista mnogo fenomenalnih zgrada, čak i onih najobičnijih, ne moraju to da budu neki objekti od nekakve posebne važnosti, mada eto, juče sam prošao pored Banke Španije, pored zgrade vlade, pored nekih, da kažemo, institucija i to je nekako i prirodno, je li tako, da bude raskošno, ali ono što je fantastično da mnoge stambene zgrade izgledaju fenomenalno i pokazuje se raskoš. Španija je zemlja sa izuzetno dugom tradicijom, znate sami, još iz mnogih svojih osvajačkih pohoda, sad će neki vjerojatno se nastave s nekom drugom pričom, ali to nije tema ovog vloga. Prelepo izgleda grad, nema nikakve dileme i u svakom smislu. Puno zelenila, puno parkova, gde god je to moguće. Pogotovo volim ove bulevare koje imaju posebne svoje neke pešačke staze koje... Valjda je i proleće, pa čovjek i primećuje zelenilo kada ozeleni, kad se nismo navikli tokom zime da vidimo tako nešto. I ovde mi je sad, evo, ovde pre nego kod nas buknula vegetacija i baš je onako primetno, prija jednostavno. I evo, stigli smo 28 stepeni, lepo je, ali već vruće, valjda nismo se navikli i uvijek je taj početak kada počinju te vrućine nekako i najteže, posle se telo aklimatizuje. Ovde smo u nekoj mnogo lepoj ulici, puno fantastičnih radnji sa garderobom i svim time. A Španija je postala u zadnjih, pa ima možda dve decenije, možda i lider kada je tekstil u pitanju. Do tada je to bila Italija, onda su Španci to sa ovom Inditex grupom koja stoji ne samo iza Zare, već i za gomile brendova koje vidite u svakom tržnom centru. Ne znam, Massimo Dutti, Stradivarius, Bershka, se ne vram, sve su to njihovi brendovi, Jack & Jones, ne znam, koji još. Ogromna količina tekstila i ogromne pare je Španija zaradila od toga. Ja mislim da je ta unuka tog pokojnog lidera Inditexa, to je grupacije koje stoji za Zari ili svih brendova, jedna od najbogatijih žena na svetu. I zaista na svakom koraku su te prodavnice, a znate, i u vašem gradu je sigurno tako.
U Madridu ima puno zanimljivih muzeja, svih vrsta, jedan od najzanimljivijih meni barem je Museo de Jamón. To je prodavnica, u stvari kao kafana, mala kafana, stoji se uglavnom ili sedi na barskim stolicama i onda tu imate mogućnost da pijete pivo i da probate razne vrste pršut. I to je jedan od prvih muzeja koji sam obišao kad sam prvi put došao ovde. I a bio sam i u drugim, nije bilo samo hrana, bilo je i kultura. Tako da, evo, Museo de Jamón, prepoznatljivo u Madridu. Kao i svi drugi narodi, Španci vole da uživaju u hrani i zaista mnoštvo restorana. I jako teško pronaći mesto slobodno, evo, koliko puta nas ovih dana sad dogodilo da jednostavno nema mesta ili da natražu rezervaciju koju naravno nemamo, ali zaista hrana na sve strane, razne vrste, dobra hrana, zanimljiva, drugačija. I Španci vole da uživaju život, to sam rekao u onom vlogu iz Barcelone. Do kasnih sati su pune ulice. Evo, sinoć završila utakmica, mi smo u 12 morali da zatvore. Ali sve je bilo puno, to oko 15-12, nema gde sedmiš. Ali da ne zaboravimo, je ovdje mrak, bio nešto večera, se mislim ovih dana oko 9:15 je tek mrak. Uveče svi će oko 7:15 ujutru, to je u ovom momentu. Uglavnom, ukoliko volite da zasednete uveče na ulici negde sa drugarima, da uživate, Španija pravo mesto. I ono što je ovde zaista lepo, ugostitelji vode računa da ukoliko ste naručili piće, recimo dva piva, dve kokole, nebitno, dobit ćete recimo ili činiju maslina ili tanjer sa čipsom. Jednostavno, nije samo donesati, tresnuti piće na sto i kao eto, to ti je to. Negde te pokušavate privoli da ti ostaneš dalje, naručiš sledeće, pa može neku hranu i vode računa o tome i to je stvarno lepo. Sad, možda bi neko od vas očekivao da još neke stvari posetim zarad ovog vloga. Ja ove dane gledam da provedem onako u nekom uživanju. To je u stvari nešto što ja najviše volim kad odem u bilo koji grad. Šetam ulicama, pijem piće, gde hoću, jedem neku hranu, dobro posmatram ljude. Dosta sam bio u Madridu i po tim muzejima i po... Zoološki vrt je fantastičan. A što bi ja išao sad ponovo da vidim te Zoološki vrt? Ili ponovo da idem u muzeju u kojima sam bio? Bio sam i u toj Kraljevskoj palati, i u Pradu, i u drugim muzejima, ne mogu ne setim to još pre 20 godina. Jednostavno mi se ne ponavlja sve to, došao ovde duže, onda gledam Partizan i eto tako. Ali ima toliko toga da se vidi ukoliko ste prvi put ovde. Naravno, svako će otići na Bernabeu da ga vidi, iako se on sada renovira. Ali nadam se ćete razumeti. Da ne ponavljam nešto u svom životu, po 100 puta plaćam sa neke karte tamo da bi video nešto što sam video. I naravno, jedan od simbola Madrida je svakako je Real Madrid, u ostalom deo razloga zbog koga sam ja ovde danas. Veliko sportsko društvo, jedno od najvećih na svetu, najveći fudbalski klub na svetu, bez ikakve dileme, što se košarke tiče tu i tamo. Ali nisam neki fan Reala, da budem iskren. Imam i razloga nekih, recimo te 66. godine. Partizan izgubio u Briselu, na Heyselu, u finalu od Reala 2-1. Kažu ljudi koji se razumeju u futbol da su 10 puta igrali, 9 puta bi dobio Partizan, ali ta jedna je bila njihova. Ali možda još veći razlog, jedan zanimljiviji, bila stara Jugoslavija i Rijeka igrala sa Realom i prva utakmica na Kantridi 3-1, razvalila ih Rijeka. Ali stvarno, gledao sam na TV-u, baš sam se radovao bio. I sad igra sa revanšom u Madridu. 80. minut, 1-0 za Real, ne mogu daju gol. I sudijani 5-6, isključio 3 igrača Rijeke. 3 crvene kartona. To vam se uvijek desi kad igrate s Realom. E sad, 3 crvene je malo puno.
ali jedan od njih je dobio Damir 10. Zbog prigovora. I najgore od svega što je Damir 10 bio jedan sjajan pobalar koji je pri tome bio gluvonem, a sudija ga je isključio zbog prigovora. Tako da, Real je dobio naravno 3-0 u finisu, lako im je bilo daju velike golove sa protiv 8 igrača. Ali sve te nekako sudijske odluke kod nas koji smo to da kažemo nepristrasni vremenom izazovu neke emocije, ja ne mogu da navijem za Real, ama baš nikako, mada ih poštujem, stvarno gledam prošle godine koliko su puta bili u Ligi šampiona u podređenom položaju i u 5 minuta naprave ludilo, čudo gde god da su igrali i svaka im čast zaista, ali nisam fan. Što se tiče Košarke, bezbroj dobrih igrača igralo za Real i zaista veliki tim i sad su veliki tim. Ukoliko dolazite u Madrid, poseta stadionu Santiago Bernabeu je jedna od obaveznih stavki. Ja ovog puta neću ići. Bio sam i to pre 20 godina na utakmici, bio sam pre nekoliko godina, vodio sam sina da vidi malo kako to izgleda, jedan velelepan objekat. Sad se renovira do duše, bogat muzej, bezbroj trofeja, toliko puta osvojio Ligu šampiona. I to treba zaista vidjeti, a mi recimo za navijače mog kluba ima tu interesantnih stvari. Jer recimo nalazi se originalni dresovi Reala i Partizana iz 66. godine i lopta se konstigla u to finale. To je to lepo vidjeti. Ili Peđa Mijatović 96. da ono je tačno na 30 godina od 66. do 96. Mijac je dao taj gol u finalu protiv Juventusa 1-0 i Real je ponovo postao posle 3 decenije šampion Evrope. Kao da je taj gol posle otvorio neka vrata za taj klub da ponovo osvoja te titule istim ritmom i zaista to što rade godinama je neverovatno. Što se tiče samog muzeja, lep je, ali čini mi se da je nekako Barsin moderniji, drugačiji zaista, mada treba čovjek jednostavno da vidi sve. E sad ono što se tiče atmosfere i na stadionu i u hali, za naše poimanje navijanja to je smijurije, realno. Evo nas je bilo ovde u hali par stotina, bili smo do duše gore mnogo visoko, ali i to kad smo bili pre 20 godina, bilo nas jedno 2000 na Bernabeu, oni navijaju na neki taj, ne znam ni ja, pa nije mi dosadile svi možda tolike titule, svi oni navijaju, ali oni su to jednostavno, to je navika, mi navijamo vjerojatno, baš sam razmišljao o tome ovih dana, i nekako iz inata navijamo. I možda nas i to čini takvim navijačima u odnosu na njih gde dođe subota ljudi sa porodicom, obuku se lepo, odu na stadion, svoju zastavicu mašu, naprave taj neki slet zastavica koji svi na dve pesme nešto kao zapevaju, ali dobro, to su razlike između njih i nas. Smatila malo vrućina, ostalo još nekoliko sati do utakmice i idem malo do apartmana da odmorim, da skupim snagu, da dremnem malo i ako budem mogao da spim, jer je nervoza sve veća. Lep dan, stvarno, kao i svi ovi od kako sam ovde. Divote kad dođe ovako lepo vreme, mada moram priznati iz godine u godinu mi te vrućine sve teže padaju kada dođe leto i kada dođe one nenormalne temperature. Ali ovaj početak leta, da kažemo, a ovde već počinje, je ono što prija svakome i malo nakon svih tih dugih zimskih meseci. Prija ta promena, malo vitamina D, malo sunca, malo sedenje napolje u nekim baštama, pijuckanje pića i uživanje, posmatranje ljudi oko sebe. To je nešto što volim, kad god odem u neki grad, to je u stvari ono što me najviše zanima. Nisam od onih koji trče po muzejima, po izložbama, ne znam, ne zanima. To realno volim da upoznam kulturu. Volim gledam ljude, volim se družim i volim da uživam u lokalnim specijalitetima svih vrsta. Centru, a moj boravak taj pre dve decenije ovde u Madridu je bio moj prvi dodir sa korišćenjem metroa na dnevnoj bazi i prvi put da sam koristio tu vrstu prevoza i shvatio koliko u stvari dobra i genijalna i gde god odem
danas najradije koristim metro radio taksija od bilo kog drugog prevoza. I ovdje radi zaista fenomenalno. Evo čim smo ušli, nas je startovala kontrola, da ne vjerujete. Ali metro je jako dobar ovdje i kao za svim većim gradovima. I fenomenalno prevozno sredstvo i najmanje gužva i najbrže dođete do odredišta i najjeftinije na kraju krajeva. Evo kako je izgleda biti sam u Vizing centru, prvi u hali, bukvalno, evo, nema nikoga. I sve je spremno. Ovog puta su više zastavica ovih opečeli, čini mi se da ima na svakom sedištu. Prošli put nije bilo niko da maša sa njima. Verujem da će danas biti malo punije, ali dobro. Evo, nigde nikoga nema, samo ja. I obezbeđenje. I evo kako izgleda biti sam u Vizing centru, što bi pesma rekla, sam kao list na vetru, sam kao Pablo Petru. Nema nikoga, vole Španci da ulaze bukvalno u zadnjih 5 minuta pred utakmicu. To je to, 0-2. Idemo dalje. Kako sam očekivao, znao sam ćemo da povedimo, ali žao mi je što ovako ispalo, ne treba to tako. I ja znam da će sad svi da pozivaju na neki linč u areni i to sve, ali treba ovo završiti lagano, lepo. Nadam se neće biti kazni za ove igrače, ali bilo je sjajno, imam pravi doživljaj i kao što rekao, evo, nikada tolike godine odlazim na utakmice i nikada pobjede na gostovanju, sada dve vezane. Nadam se će biti sve u redu i s ovim momcima i sve i da mislite za Kaunas, da se ovo zaokruži na neki način, pa tamo šta nam Bog da. I lepo je bilo i divno je bilo danas i sve je mirisalo na jednu lepu proslavu. Ovo je bacilo senku i ne treba to tako da bude, zaista. Ali šta da radim? Ima još jedna stvar koju bi vjerovatno neki koji bi prvi put otišli u Španiju posjetili shodno tradiciji u ove zemlje, to je korida. I to pre 20 godina nije bilo interneta, pa nisi imao ni dovoljan broj informacija šta treba da posjetiš. Pa ti čuo si za neku koridu i to negde, ajde idem da vidim. I sad iz ove perspektive, ne mogu kažem da se kajem što sam otišao da je gledam, a opet mi nije drago. Ako treba da tražim pozitivne strane odlaska na koridu, jeste što sada bi svakome rekao nemoj da ideš, a onako bi ne bi razmišljao o tome i o tome bi mislio samo na način, pa dobro, to je tradicija Španije. Jedna ružna tradicija, realno. I evo sad kad dođete ovdje, ne postoji trag na ulici, u bilo kom prospektu turističkom, bilo gde, da ta korida uopšte postoji. Ona postoji, naravno, i vjerovatno je neki tradicionalisti i dalje odlaze, vole to, ali to je jedna, bio sam, to je trajalo jedno, dva i po sata, jedan mučan događaj, realno, neravnopravna borba životinje sa ljudima, čak i kada je ta životinja dobra u svoj borbi za opstanak, ona je outsider tu i na kraju biva poražena. I nije bilo prijatno, zaista, i eto, za to popodne par bikova je izgubilo glavu. Publika je to propratila aplauzima svojim, maramicama, mahanjem i ne znam ja, i onda dolaze oni okićeni konji i
užasno, ne znam, eto, bez veze. Iz ove perspektive kažem, eto, zaboravite na to. Valjda i civilizacija uči na nekim svojim greškama i drago mi je što takvih nekih manifestacija realno danas ima sve manje. I ružno je, ružno je. I nekako mislim da je lepo što je u glavama ljudi ta ljubav prema životinjama napredovala i ljudi postaju svesni da tako neke stvari na neki način nisu primitivne i tu dileme nema. Tako da verujem da ima još tako neke stvari koje bi kao ljudi mogli da popravimo kod sebe. Nemojte na koridu da vidite. Iđoh i na još jednu pijacu, onu iz Barcelone ste vidjeli, ovo je malo manje, mada je drugačije, otvor ima i gore. I super je što ovdje možete kupiti za kuću, a možete i da možete ovdje da jedete, da vam pripreme na primjer svežu ribu i garantujem da ćete jesti bolje nego u nekom dobrom restoranu. Pršute na sve strane, sirevi, lepa je hrana, još jednom ponavljam španska i ko šta voli, stvarno ima izbora, nevjerovatno. I evo pretposlednji dan, boravka u Španiji, sutra se vraćam. Jutro je proteklo u analizi dešavanja od sinoć i ne bih želao samo nikome da zasmeta. Sad možda je dobar deo ovog vloga posvećen utakmicama, ali ne mogu ni da ih ignorišem, ne mogu sad pravim vlog 8 dana, gde sam 3 dana u Madridu zbog utakmice i da pričam o miru u svetu i o suncu. Znači, eto, do 4 jutros sam analizirao događaje, ono što je zabeležila kamera, čitao komentare, tako je počelo i jutro. I evo danas još malo da okrenemo koji krug po Madridu, malo da uživamo i u ovom lepom vremenu i u ovom divnom gradu. I gledam, eto, sve te komentare i komentare za Špance, ne treba tako gledati, zaista. Sport je sport, vrele su glave, strast je, svako se bori, svako neko je nervozan, neko je uspešan, nekoga. Tu utakmica koja imamo u drugu stranu nije. Ne možemo mi sada sudim, ali Španci dobri ili loši, Španci su odlični, ja stvarno volim ovde. A u sportu, eto, svi mi poludimo na neki način, kad se nađemo u nekim neobičnim okolnostima, tako da stvarno ne treba generalizovati ništa, pa ni ovaj sport. Tako da eto, još danas ovde malo i sutra voz za Barcelonu. Stravično su bile skupe karte za avion iz Madrida, apsolutno sam tu mogućnost u startu odbacio. Tražio sam alternativni način da se vratimo kući i najbolja varijanta je bila voz do Barcelone i odande iz Barce do Beograda vizom. Ovo je specijalitet u Španiji koji ne propuštam priliku da jedem. Mislim se već prikazivao. Pomfrit, jaja, iberiko pršut i na ovu vrućinu pivo i to je onako jedan kaloričan i izuzetno kvalitetan obrok. We'll be right back.
I negde u centru Madrida smestio se Retiro Park, jedan od najlepših parkova u kojima sam bio, jedan od najvećih parkova u kojima sam bio i jedna idealna oaza za opuštanje i za moment bega iz gradske gužve, iako se nalazi, eto kao što rekao, u samom centru grada. Jedan park duge tradicije, o njemu se već vekovima govore, još od 15. veka. I ovo je bio park u vlasništvu španske kraljevske porodice, međutim, od prošlog veka postao je dostupan svima. I zaista jedan vrlo lepo uređen park, gde svako može da pronađe svoju malu oazu, da pobegne iz gužve, provede neko vreme ovde, opusti se i vrati se svom uobičajenom životu. Od neke znamenitosti ovde vredno istaći tu kristalnu palatu i ovo veliko jezero, nije koliko je veliko, to je već sad diskutabilno, ali jezero na kome možete iznajmiti čamčić, veslati, eto, malo opustiti se. A neposredno, pored parka Retiro, ajde kažemo da naslanje na njega je i čuveni muzej Prado, u kome su smešteni brojni eksponati čuvenih umetnika, pa to je nekako deo uobičajene posete gradu Madridu, da se poseti muzej Prado. Ja ovog puta neću otići u Prado, bio sam dva put, bilo je dovoljno, ali zaista lepo ga vidjeti, pogotovo što tu osim uobičajenih eksponata gostuju često postavke nekih čuvenih slikara i vredi. Ja kad sam bio, pre 20 godina, bio je Monet i bilo je zaista impresivno. Stigao je dan kada treba krenuti nazad i evo dođoh ovde do palacio de Real Madrid, ali to nije palata kluba Real Madrid, nego prevodu palata kraljevske porodice, kraljevska u stvari palata u Madridu. A ovde je iza mene jedna velika katedrala, isto vrlo popularna, koliko se ne varam, katedrala Santa Maria la Almudena ili tako nešto. Uglavnom, ova dva objekta, jedan pored drugog, uvek privlače veliki broj turista, tako i danas. I bio sam u jedno i drugo
prilikom prethodnog boravka, ja došao ovdje ponovo, pošto nisam sve obišao prethodni put u Kraljevskoj palati. Međutim, tolika je gužva za karte, da vjerojatno bi mi trebalo samo sat i po da provedem u redu za karte, da bi i onda dok uđem i jednostavno nemam vremena, imam još 2 sata do polaska. Do polaska ka železničkoj stanici na voz za Barcelonu, tako da video sam, ajde. Uglavnom, ukoliko se nađete u Madridu, ovo je jedna od obaveznih destinacija, pogotovo Kraljevska palata, ima svašta nešto lepo unutra se vidi, bogata istorija Španije, tako da jedna od obaveznih posjeta. Evo, polako privodim ovaj put. 8 dana sam van Beograda. Potrefilo se jednostavno da se na taj event na koji sam ranije pozvao na Palmi nadoveže ove 2 utakmice ovdje koje su me motivisale da ponovo dođu u Madrid. I sticajem okolnosti za nešto više od mjesec dana opet treba dođem u Madrid na jedan event. Eto, kako se neke stvari poklope tako, nisam bio godinama. I onda sad u par godina, evo treći put. Ovo je još jedan od vlogova koje radim, eto tako uzgred malo, čisto zarad benchmark publike, to u gradovima u kojima sam već bio. S jedne strane to je dobro, poznajem dosta toga, pa mogu da pričam o nečemu. S druge strane, propuštam možda da odem da posjetim sve te neke muzeje, stadione, ne znam ni ja, razne objekte koji bi vama verovatno bili interesantni da vidite. A mene ne privlače ponovo da odem ili smatram to bespotrebnim trošenjem para ponovo, plaćanje karata na razno raznim mestima, čekanje u redovima i... Madrid je super grad i apsolutno mislim da treba da ukoliko vam se pruži prilika da ga posjetite. Potpuno je drugačije od Barcelone i nije ni čudo, Kraljevski grad, ovdje je, da kažemo, centar države Španije, jedne zemlje sa izuzetno dugom istorijom i velikom tradicijom po brojnim pitanjima. Kraljevska palata i kraljevska porodica, sve odavde potiče. I međutim, sad kad me neko pitao, realno dosta mi je Madrida u tom smislu. Ne kažem da neću doći ponovno, svakako da hoću, ukoliko mi se pruži prilika, ali nije od gradova koji bi mi bili sad na listi, ja volim mnogo tamo da idem. Ne, dosta mi je Madrida. Sad recimo razlika u Barcelone, gdje sam bio 3 puta više nego ovdje, više od 10 puta, i nekako sam tog grada uvek gladan i uvek se radujem, eto posebno sam od jednog godišnje tamo, ali ja se uvek radujem da odem u Barcelonu. Ovdje nemam taj osjećaj, kao da nisam na svom. Super jedno putovanje, cijelo ovaj vlog koji sam snimao, Palma fenomenalna, videli ste sami. Madrid divan, ocena putovanja 9.9, zovih 0.1, Jabusele i Ljulj su krivi. Sve ostalo je bilo kao iz snova, kao iz bajke i uživao sam u svakom smislu. I eto, možda već za par dana zaboravim i na taj 0.1, možda se izjednače bude ceo ovaj boravak osmodnevni u Španiji bude od 70. I to je to za ovaj put. Čeka me voz do Barcelone, negde oko 3:30, 3 sata i nešto malo jače onim brzim vozom. Imam vremena da izađem dole na one, na najbolje način, ove čurose, dole do place Spanje, da pojedem čurose i da ponovo sedem na voz do aerodroma u Barceloni, El Prat, i da se ide kući. Vreme je i da se radi nešto, u stvari imamo sad po povratku i od 3 dana odmaranja jer su praznici, ali poželao sam se i posla i svega, ovo je bilo super jedna avantura, da kažem potpuno nenadana.
Kliknulo mi je, bukvalno hoću da ide, hoću, evo, vezan mi je taj event, što ne bi otišao do Madrida i bukvalno sam odlučio preko noći da to sve napravim, da organizujem i nekajem se niti malo, bilo mi je zaista divno, ali opet, treba i raditi. Na železničkoj stanici Atocha čekam voz za Barcelonu. U vlogu iz Barcelone sam pominjao jedan podatak koji je zaista bio meni iznenađujući, to je da Španija ima, čini mi se, najveću prosječnu brzinu voza u celoj Evropi. I zaista im fantastično vozovi imaju i super im je ta mreža. Jedno sam išao iz Madrida za Valenciju, evo sad za Barcelonu. Očekujem put od nekih 3 sata otprilike, to su oni vozovi koji idu 300 na sat. Tako da, eto, taman do Barse, u Barsi oko 6:30, se popije nešto i u stvari se ode na Čurase i onda metrom do aerodroma i kući. I da, ono što je posebno interesantno, nema ono kao kad se nekad išlo u vojsku pa se ubocivali kroz prozor, ili na more pa se ubocivali stvari kroz prozor. Prilazak vozu je kao dolazite u avion, znači imate ovde žene koje skeniraju karte, pokretne stepenice, sve ide po nekom planu, kao da se u avion ulazi, nije to ono kao uđeš dole na gate pa ko će gde sedne, sve je definisano kako treba bude. I evo posljednja stanica na ovom putovanju, aerodrom Barcelona El Prat, vozom od Madrida do ovde. Ukoliko vas tako nekada put nanese i skupe su vam karte, malo eksperimentišite, gledajte gde možete prođete jeftinije. Ljudi vrlo lako odustanu ili plate, još gore, plate najvišu cenu koja postoji. Primjer radi, nama je put iz Madrida, najjeftinija karta za Beograd, znači u jednom smeru, bilo je nešto oko 350-400 eura, baš zbog ovih utakmica, zbog svih ljudi koji su poželjeli da idu za Madrid. A sve to može znatno jeftinije, voz od Madrida do Barse nekih 30 eura po osobi i ovde ne znam koliko je sad ispalo. Uglavnom, više nego duplo jeftinije nego da sam plaćao kartu iz Madrida. Malo snalažljivost i malo potrage i uvek može da se nađe jeftinija kombinacija, samo treba istrajati. Ovo je još jedno lepo putovanje bilo. Nadam se da sam koliko toliko približio i Majorku i Madrid. Pa do nekog budućeg vloga. Vidimo se.